I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas ćemo malo igrati Temple Run 2. Igraćemo malo i na mapi Frozen Shadows i Sky Summit. Običan gameplay gdje igramo na dve mape. Nećemo probati novi high score. Znači da, ljudi, kao što ste vidjeli, vratio sam se snimanju. Znači ima razlog zbog čega nisam snimao, ali ne znam da li da pravim obavešteni klip, zbog čega da nisam snimao, čak i ako sam nastavio sad da snimam. Ali vratio sam se snimanju. Inače, uskoro planiram da nastavim igricu Morfrosh XXL. Da, XXL kao full verzija, inače igrica se zove Morfrosh. Ono sa žabom gdje prelazim ulicu i pazim da me ne zgaze kola ili da ne upadnem u vodu, da ne potonem sa lokvanjima i nilskim konjima, pošto oni tonu. Da. I možda da nastavit ću, ja samo moram malo da se uvežem pa da nastavim Plants vs. Zombies. Snimat ću naravno Temple Run i Temple Run 2. Znači, Temple Final Run možda, ako se budem uvežbao. A možda i neću da snimam, ne sviđa mi se baš, Temple Run 2 je bolji. Često ga igram i snimam od kad sam počeo da snimam. Da, tad kad sam počeo da snimam, ono kad sam snimao prvi epizod Temple Run 1, 3. aprila ove godine. Tad ga često igram i snimam. Da, češće igram i snimam. Neću baš toliko često da ga snimam. I snimat ću naravno češće igrice na kompjuteru nego na fonu. Možda na fonu počnem da snimam i slider.io. Ne znam da ću ikada na kompjuteru. Imam ubrzanje, da. Kao što ste vidjeli, u Temple Run 1 imaju upgrade-ovi, imaju, dodati su ovi crveni coinsi. Što bi ono još ima, ovako da budete plavi nekoliko sekundi, ali ne skrećete sami, ali i ne može vam niko ništa. I ovako kad uzmite nešto crveno, mnogo brzo ide i skreće sam. Eto, malo zaboravljam da uzmem, mislim ja ono uzmem, ali prvo će malo pored toga. Ovo, da, ovo mi je najlepši da ovaj mape, ne znam da li ovo tunel i to. Sve lijepo plavo, lijepo. Ne samo zato što je ovaj led i zato što je plavo, nego jednostavno sviđa mi se da. Aj, mapa je super, bolje od Sky Summit. Nije je iskočilo kad sam se približio. Dobro je da se malo predabija. I onda sam uspio da skrenem levo, pošto tamo nije bilo ništa. Op. Malo sam lošio u ovom delu, ali dobro. Nadam se da ću biti bolji. Op. Op. Falim te Bože, uspio sam. Nije baš falim te Bože, nego super uspio sam. A. Opet sam uspio da skrenem. Da ne padnem s cevi. Čak i ako me zanima, neću previše da provjeravam koliko snimam, jer onda ne stignem ponovo da kliknem na ovo narančasto okruglo. Ovo na čemu se vidi gdje snimam, u desno vidite. Tako je u duri korderu. Jer mogu da se udarim, mada sam se pao, dobro, nisam provjeravao. Da, ja mislim da sam na ovoj mapi igrao kad sam prvi put u februaru 2016.
prvi put igrao Temple Run 2. A možda je bila slična, ali isto se učitavalo kako je na ovoj devojka beži od onog čudovišta koje nas juri na ovoj mapi. Stvarno ne znam. Možda je baš ova mapa. Mogu da preskočim ovo? Okej. Okay. Ne da ovdje poginem. Za malo da kažem podignem. Kako je uspevam ovo. Ne hvalim se, nego samo kažem. O, super. Super što imam sad ubrzanje. Ovaj... Ne znam da li bi uspjel dobro. Ubrzanje... Kad imam ubrzanje, ništa. Niko mi ne može ništa. Tako da, bilo je super što sam sad mogao da se ubrzam. Nadam se da neće previše da mi laguje, mada meni ne laguje dok se ja neko ponekad mi malo zasecka, ali neću da me zezne ono kad ja ono skrenem, on skoči, mada ja možda tu slučajno skočim. Da, ja ću naravno sve samo biti spretan i ovako i onako, da. Je. Ju, prošlo se kroz čudovište, sam ga ja sad u to ubio? Ne znam. Ah, u julu nije mogla da se ide ni na kakva kupanja, stalno bilo ovaj tumorno, stalno padala kiša, ali dobro, sad je toplo, mada ne idemo na Mlavu. Ne znam da li je još, da li je za kupanje. Ok. Sad možemo već na mapu. Kaj, sami samo sad mogu da vidim koliko snima, ok, 7 minuta i 20 sekundi. Ok, ovo neki kaj, šta se dobio ovo. Deluje mi kao lama. Idemo map, Sky Summit. Brže malo. Evo nas ljudi na mapi Sky Summit. Ne znam ovo glupo što radim ovaj kad igram na dve mape, ali dobro, možda nije glupo. Pošto sam već ovaj kad sam prvi put igrao, mislim kad sam prvi put snimao Temple Run 2, ovaj, igrao sam samo na mapi, ovaj, kako se biš zove, Blazing Sands. Ovaj, tako da kad, ako bude moglo ponovo da se igra, da. Sad treba 500 zelenih dijamanata da bi se igrala ta mapa, ne znači ono da izađe kao što je Frozen Shadows, a pre isto zato trebalo 500 zelenih dijamanata ili gemova. Ne znam da napišem ovdje Blazing Sands, a možda ipak napišem, iako sam već igrao samo na toj mapi, ono kad sam počeo da snimam Temple Run 2. Ajde, brzo ubrzanje. Jep. Izbacit ću ovaj klip, malo pre sam snimao mi je drugi put jer malo sam loš igrao, pa bi bilo glupo za gledanje. Izbrisao sam taj video, prekinuo sam i izbrisao sam. Neću da provjeravam koliko snimam. Ne bi da mi baš klip traje 15-16 minuta. Mada nije to ništa loše, nego dugo je, mislim, snimat ću možda nekad klipove od toliko minuta, ovaj, ali Temple Run 2 vjerojatno neću. Neću vjerojatno skoro, ali možda bude snimao sliter.io ove na telefonu, ono, s listama, ono. Ubijaju druge liste. Mislim da nema agario na telefonu. Aj, ne znam da li uopšte ima samo sliter, možda imaju neke druge .io igrice na Androidu. Mislim, na telefonu, ovo je Android. Tako da ne znam da li
slider dio na telefonu može i na iOS-ima, ovaj moj Android. Samo su Galaxy U3 iz 2016. To je Android. Jep. Nisam imao milion, ali dobro, to nema veze. Čisto običan gameplay gdje igram na dve mape. Od Temple Run 2, Android gameplay, da. Imam playlist Android gameplay gdje nije samo za Temple Run i Temple Run 2 kao što je trenutno. Ovi, pošto sam od Android igrice samo sam snimao Temple Run 1 i Temple Run 2. Da, za sve igrice na telefonu. Android, tako sam nazvao. Ono onako, moj telefon mi je Android. Bah. Ništa onda, to je to, ovaj prekidam sad pošto ne bi da bude baš predugo. Tako da ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, šerujte, napišite komentar i subscribeujte se na kanal za još više videa i predlažite mi neki dobar predlog za neki sljedeći klip. Tako da uživajte mi, a mi se vidimo vrlo uskoro. Ćao!